Naši nastavnici su sjajni, vredni i njihov trud se prepoznaje. 6. godinu za redom Udruženje Živojin Mišić proglasilo je najbolje edukatore Srbije. Komisija koja broji preko 50 članova izabrala je 10 učitelja i nastavnika iz 7 gradova i mesta širom Srbije. Danas su sa nama učiteljica Vesela Mačkić iz osnovne škole Ivan Gundulić iz Novog Sada i učiteljica iz osnovne škole Mihajlo Petrović Alas iz Beograda Ljiljana Lazarević. Ispred Udruženja Živojin Mišić Isidora Kadijević. Dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli. Hvala na pozivu. Čestitam, pre svega, vama. Dakle, 2 od 10 najboljih edukatora. Naime, Vesela, 7 godina učiteljica u maloj seoskoj školi. Za vas kažu da ste nasmejan i veliki edukator. Specifični ste jer je vaš pristup edukaciji naravno drugačiji. Sa đacima, između ostalog, pravite i edukativne filmove. Jeste, tako je. Pravimo edukativne filmove na časovima građanskog i sarađujemo sa lokalnim TV stanicama koje uređuju dečiji program, tako da smo radili nekoliko dečjih emisija u kojima smo istraživali stare zanate i ono što je recimo specifično za naše okruženje i onda na taj način su deca i učila nešto o tim starim zanatima i upoznavali se sa svojom okolinom. Kad kažete u skladu sa okruženjem, onda nije ni čudo što vi imate jednu organsku baštu. Tako je, jeste. Mi smo to pre 3 godine, kada su moji đaci bili prvi razred, počeli jednu malu organsku baštu u jednom neurađenom delu dvorišta sa ciljem da se prvenstveno zdravo hrane. I kasnije je to preraslo u jedan malo veći projekat. Sada imamo plastenik u kojem gajimo zaista puno voća i povrća i pored toga što učenici se zdravo hrane, oni se uče nekim preduzetničkim kompetencijama, usvajaju gradivo kroz jedan ambijentalan način i uče se prosto nekim socijalnim veštinama koje će im kasnije trebati u životu. Pretpostavljam, dakle, i oni sami su direktno vezani za tu organsku baštu i rade i sade i brinu se o biljkama. Ja negde kao koordinator i kolege koji su se uključili u te aktivnosti, ja moram reći da sam jako ponosna što smo uspeli da negde, ako kažem, zainteresujemo kolege da uključimo učenike od 1. do 8. razreda u sve te aktivnosti, tako da oni jesu glavni koji sprovode sve aktivnosti. Mi smo negde koordinatori, slušamo njihove želje, tome što oni žele da gaje, što oni žele da prave. To je sad jedna praktično učionica na polju. I kroz sve to se lepo i uči. Apsolutno. Evo ovako, za Ljiljanu kažu da je ohrabrujući i topli autoritet. Tako i se između ostalog piše. Da li je ta ravnoteža između ohrabrujućeg i toplog, a s druge strane opet i autoriteta, jedan pravi način da se đaci zainteresuju i za učenje i za obrazovanje uopšte? Jeste. Ja mislim da je to jedini način. Zašto? Zato što to ohrabrujući i topli daje prosto deci mogućnost, slobodu i širinu da oni izraze svoje želje, odnosno svoje interesovanja, koje su često van okvira planova i programa. I zbog te topline, da kažem, i te podrške, mogu da realizuju neke svoje projekte. A to autoritet je opet, mora da postoji krov, kao bilo gde, znači neka pravila kojih moramo da se držimo kako bi oni znaju bezbedno funkcionisali, to je prvenstveno. Ali bez obzira na sve to, vaša učionica je bez zidova. Vi kažete da nemate ograničenja. Je li ima uopšte danas ograničenja među današnjim decom? Znate šta, to ne pričamo o tim ograničenjima. Kod nas postoje pravila. I pravila moraju da postoje, prosto kako bismo funkcionisali. Najvažnije ne ugroziti sebe, odnosno biti srećan, ali da ne ugrožavaš drugoga. To deluje jednostavno, ali je tu mnogo pod pravila. U tom smislu je bez zidova, ali daleko da je dozvoljeno sve da se radi. U smislu je bez zidova što se ne držimo kruto školskih planova i programa, nego se prosto posjećaju grupe, senzibilitet kakav je grupe, proširuju neka znanja, rade se neke aktivnosti u načelu koje njih zanimaju i recimo zato što idemo na planinarenje i mi smo... Sad sam htjela da vas pitam da i vi, vama je ekologija u fokusu u svakom smislu i vodite male odgovorne planinare. Tako je. I oni tu uče ne samo tu ljubav prema prirodi, kažem, da neguju, nego upravo to neko odgovorno življenje i taj održivi razvoj, zašto nam je priroda važna, prosto se sažive sa njoma, da ne kažemo o slobodnoj igri, da nisu taj dan proveli ispred tableta ili telefona i socijalizacija, koja je danas, ja mislim, najveći problem. I veoma bitna, nažalost. Isidora, evo 6. godina za redom, 10 najboljih edukatora Srbije.
Je li bilo teže nego prethodne godine? Ne, svaka godina je izazovna, to stoji, ali zaista nam je bio divan zadatak i ove godine, tako da 6 godina nadamo se da ćemo i narednih godina pronalaziti nove najbolje edukatore i stvarno smo zadovoljni njima. Dobro, koliko naši najbolji edukatori u proteklih par godina utiču na učitelje i nastavnike uopšte, da ih podstiču, da promene neke načine? Ja mislim da utiču dosta. Ja stvarno mislim da utiču dosta, samim tim što smo ove godine imali otprilike 300 prijava za najboljeg edukatora Srbije, od toga smo proglasili 10 i nakon 6 godina realizacije našeg projekta imamo 79 najboljih edukatora Srbije, što znači da cifra svake godine raste i mi smo stvarno ponosni na njih, a oni rade izuzetne stvari kao što ste mogli da čujete. Da, ovo samo deo stvari koje smo mi pomenuli. Je se dešavalo da smislite pitanje za obe, da osmislite neku ideju, neki drugačiji način da deca ne odreaguju dobro, pa da to promenite? Pa iskreno ne. Deca su vrlo radoznala i vole negde i oni vrlo brzo, mislim negde jako brzo upoznamo kroz te prvi razred i oni znaju otprilike šta da očekuje od nas, šta će stajati iza tih predloga, tako da oni jako brzo odreaguju i imaju i taj takmičarski duh, naravno urođen, tako da deca vrlo rado prihvataju aktivnosti, sve koje izlaze iz, kažem, okvira jedne klasične nastave. Pretpostavljam da slična situacija u Beogradskoj školi. Naravno, važno je postaviti dobro pitanje, kao i za bilo šta drugo u životu, ali oni znaju, već su naučili da šta god pokrenemo će prvo biti izazovno, da će im biti zabavno, a ono što je najvažnije, generalno sve te aktivnosti, verujem i koleginice, su oni aktivni članovi i onda to je njima osnovni cilj. I kako su odreagovali kad su saznali da je baš njihova učiteljica proglašena za jednu od najboljih edukatora? Dobro, svakako su čestitali i srećni su naravno, a opet s druge strane ja verujem da i koleginica čula da je to negde i nije ih nešto iznenadilo. Da, mi to znamo, ali je bilo pitanje, ali sad mi moramo da budemo najbolji đaci. Pa to vodi jedno tako jedno sa drugim. Hvala vam najlepše što ste bile naše gošće večeras. Još jednom čestitke za najbolje edukatore u Srbiji. Isidora, mi se vidimo uskoro sa rezultatima svetskih. Tako je, da, nadamo se. Navijamo za njih. Navijamo i podržavamo, tako je. Hvala.